svijesti, znaš. Nešto u sebi. Baba pomisli Stefan pade u vodu. Samo se mislila. Samo se mislila. A nisam šalica, nisam baš toliko da... Ajkula, evo je da vidim, ajkula. Ja sam je malo zaostala, ali stignut ću ja. Baba, ne zaplakavaj se. Ali nisam baš toliko... Vidi kolika je Mišo. O, baba, Je li ovo prava, majke? prava, ne, gdje došla, sine? Jel da koliko tu mesa, mama? Kako bi njihovo meso bilo, znaš? Okusno. A? Okusno, mama, okusno. Idemo. Repata.